Srbija poštuje teritorijalni integritet bilo koje zemlje, uključujući i Ukrajinu, ali neće uvoditi sankcije Rusiji. To je saopštio predsednik Srbije Aleksandar Vučić nakon sednice Saveta za nacionalnu bezbednost sinoć. Ko pozdravlja ovakav stav, a ko od Srbije očekuje oštriju reakciju? O tome u temi jutra govore analitičar sa Instituta za evropske studije dr. Milan Igrutinović i Jelica Minić, predsednica Evropskog pokreta u Srbiji. Dobro jutro, hvala vam što govorite o ovoj temi za novi dan i na početku pitanje za oboje. Dakle, koje su diplomatske posljedice ovakvih odluka? Gospođo Minić, ja bih od vas krenula da nam objasnite. Šta mislite, kakve će implikacije imati ovakva odluka Srbije? Pa pre svega bih rekla da prve reakcije koje smo dobili iz američke i ruske ambasade izgleda da su manje više dobro prihvaćene mere i ocena koju je Srbija dala i stav Srbije šta će ona činiti povodom ruske agresije na Ukrajinu. U jednoj odmerenoj formi Srbija implicitno osudila intervenciju rusku, ocenjujući da je ona pogrešna, da je to greška. I da Srbija i dalje stoji iza toga da teritorijalni integritet i suverenitet Ukrajine nije upitan. S druge strane, Srbija nije prihvatila sankcije protiv Rusije, objašnjavajući da je to interes Srbije. Srbija ima tesne ekonomske veze sa Rusijom, ali i političke, i očekuje i dalje podršku Rusije, pre svega vezano za Kosovo, status Kosova. I time se opravdava to da kao ni prilikom aneksije Krima, Srbija takođe nije se opredelila za sankcije prema Rusiji. Tako da oni koji na to reaguju, to je Brisel. To je Evropska unija koja ima očekivanja da Srbija uvede sankcije. E pa da, zato što je izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju Vladimir Bilčik poručio, evo ja ću reći, da svi treba da shvate da je izbor Srbije da se ne pridruži evropskim sankcijama Rusije odlučujuća spoljno-politička odluka za mnogo šire odnose između Unije i Srbije. Gospodine Igrutinoviću, za vas isto pitanje. Hajde prvo vaša ocena. Kako vidite formulaciju koju je Srbija, odnosno koju je zvanični Beograd upotrebio kada je reč o odnosu, odnosno određivanju prema ratu u Ukrajini? Mislim da je u suštini bilo očekivano. Neka vrsta formalne osude je stigla. Terminologija mislim da nije previše bitna. Ona jeste jedna vrsta inercije naših ratova, aneksiju Krima i u ponedeljak onaj čin ruski priznanja nezavisnosti Luganske i Donjetske narodne republike je također naišao negativni komentar od samog predsjednika Vučića. A sankcije Rusiji prosto također na neki način... Imamo nekih tehničkih problema. Hajde, ja ću zamoliti kolege iz režije da pokušamo ponovo da uspostavimo ovu vezu, pošto mislim da vas gledaoci, a ni mi ovde u studiju ne čujemo baš dobro, imamo problem sa vezom. Ja ću se vratiti, gospođo Minić, razgovoru sa vama, sačekat ćemo da rešimo ovaj problem. Da li mislite da će Evropska unija progledati kroz prste Srbiji povodom ovog neuvođenja sankcija Rusiji, makar do izbora, to jest do posle 3. aprila? Ja mislim da. Mislite da ovo neće ugroziti evropski put Srbije? Pa, znate šta, i Evropska unija je pred teškom odlukom. Pustiti Srbiju niz vodu, to je takođe veoma rizičan potez. I gospodin Borel je upravo rekao da će se posebna pažnja obratiti na situaciju na Balkanu, situaciju u Moldaviji, u Gruziji. Drugim rečima, da ima i drugih zemalja koje su ugrožene ovom intervencijom u Ukrajini, da ona povlači potencijalno
i eventualne poteze koje Evropska unija nikako ne bi mogla da prihvati. Povećat će se broj vojnika u okviru misije Althea u Bosni i Hercegovini. Pomno se prati situacija na Kosovu i u Crnoj Gori. Dakle, to su sve poruke koje dolaze iz Evropske unije i tu se implicitno Rusija i Srbija vide kao pretnja. I u tom smislu, mislite li da je politički apsolutno legitimno onda ovako se odrediti prema ratu u Ukrajini, s obzirom na to da Srbija niti je još članica Evropske unije, niti je članica NATO? Pa Srbija je uradila ono što je mogla. Ja mislim da niko nije očekivao da će Srbija uvesti sankcije prema Rusiji. Mislite ni evropski zvaničnici? Mislim da. Imajući u vidu odnose Srbije i Rusije, imajući u vidu dosadašnju praksu opredeljivanja Srbije kada su u pitanju bile i razne druge deklaracije, rezolucije, mere koje je donosila Evropska unija, postojao je princip Srbije da onima koji Srbiji pomažu vezano za Kosovo po pravilu se ne uvode nikakve mere i sankcije. Naravno, bilo je iznenađenje kada ta praksa nije primenjena u slučaju Belorusije. Na temu sankcija, sankcije su dvosekli mač, jer mi imamo značajan deo stanovništva u Rusiji. Čitala sam baš sinoć neke analize, procenjuje se da otprilike 40% Rusa protiv intervencije u Ukrajini, 45% za. Koliko su te tako brze procene tačne, ne znam, ali protesti su u Rusiji veliki. To je prvo veče 53 ili 4 grada, pa 58 gradova juče, hiljade uhapšenih ljudi, možemo očekivati nasilje prema opoziciji, prema aktivistima koji su protiv rata i dodatne sankcije u stvari njih veoma ugrožavaju. Oni su onda potpuno bespomoćni. Srećom imamo ponovo na vezi doktora Milana Igrutinovića, analitičara sa Instituta za evropske studije. Ja se još jednom izvinjavam i vama, gospodine Igrutinoviću, i našim gledalcima. Imali smo tehničkih problema, pa bih evo da vratim, pošto nismo vas dobro čuli. Dakle, za početak, rekli ste da nije iznenađujuća ovakva odluka države Srbije, dakle, da osudi ugrožavanje teritorijalnog integriteta, kako je formulisano bilo koje države, pa tako i Ukrajine, ali i stav da Srbija neće uvoditi nikakve sankcije Rusiji. Jeste, gospođa Milić, već se lepo objasnila. Zapravo se radi o dve inercije. Jedna je prosto inercija bila tog normativnog očuvanja i podrške teritorijalnog integriteta Ukrajine, a s druge strane i to neuveđenje sankcija Rusije. Od 2014. mi se nismo pridruživali pozivima Evropske unije da sankcionišemo Rusiju. Su razne, dve su velike forme bile sankcije. Ovo je sad jedna bitno drugačija okolnost. Mi naravno trpimo štetu tih sankcija bez obzira na našu političku poziciju. Naprimjer, naftna industrija Srbije ne može da se zadužuje na zapadnim tržištima sa ročnošću dospeća više od 30 dana i svoje dugoročne kredite zapravo uzima ili kod srpskih, često kod ruskih ili kod banaka sa Bliskog istoka. Dakle, neke posljedice trpimo. Svakako, u ovim okolnostima ekonomske posljedice su neizbežne. Vidimo prosto visinu cene gasa. U tom kontekstu nas tek očekuju gasni pregovori sa Rusijom oko novog dvogodišnjeg aranžmana. Vidjet ćemo šta će biti sa tim i čini mi se da je to jedna vrsta senzibiliteta koju je vlada imala donoseći ovu odluku. Mi naravno ne znamo detaljne prognoze, neke vrste ekonomske štete ili potencijalnih tih gasnih sporazuma, ali to je bilo za očekivati. S druge strane, ovo je jedno predizborno vreme i čini mi se da vlada također nije htjela da pravi neke nove korake u svojoj spoljnoj politici. A sa druge strane se vratimo na onaj prosto Bilčekov tweet. Na neki način on jeste sumirao jedno stanje duha u Europskoj uniji, u Europi šire, zato što to nije više samo Europska unija i zemlje van EU, poput Švajcarske i Norveške, će svakako uvoditi sankcije Rusiji. Prosto ćemo se verovatno naći usamljeni na mapi Europe u našoj poziciji. To će imati neku formu političke štete. Ne sad samo u odnosu direktno sa Europskom unijom ili sa briselskom administracijom, koliko ćemo imati problema sa pojedinim državama Europske unije koje imaju ova tema koja se...
Nažalost, prekinula nam se veza sa gospodinom Grujetinovićem. Nadam se da će nam se vratiti, ali da nastavimo. Postavlja se pitanje. Kažete, u ovom trenutku Evropa to nije ni očekivala, odnosno Evropska unija, ali logično se postavlja pitanje do kada. Do kada će Srbija moći ovako da balansira? Jer mi stalno od evropskih zvaničnika čujemo tu poruku, potrebno je da države koje žele da postanu članice Evropske unije počnu da usklađuju svoju spoljnu politiku sa politikom Unije. Pa to je tema koja se stalno pokreće i u izveštajima o napretku Srbije u procesu pristupanja Evropskoj uniji. To veoma poštuju ostale zemlje Zapadnog Balkana koje pretenduju da postanu članice kao što je Crna Gora ili one koje su potencijalni kandidati ili kandidati. Dakle, oni u daleko većoj meri podržavaju sve spoljnopolitičke odluke Evropske unije, u nekim slučajevima 100%, Albanija, na primjer. I tako da mi smo tu izuzetak, ali i Srbija je uspostavila, pored političkih, i čvrste ekonomske veze sa Kinom i Rusijom. Zanimljivo je da na sednici Saveta bezbednosti, gde je pokrenuta rezolucija kojom se osuđuje invazija Rusije na Ukrajinu, da je Kina recimo ostala uzdržana i da je zapravo jedina Rusija bila protiv te rezolucije. Iako, ako sam dobro razumela, mislim da je Indija ostala uzdržana. Jeste. Kina. I tako da... I Saudijska Arabija. Da. Tako da imamo zapravo, drugim rečima, Rusija nije dobila podršku niti od jedne zemlje. I imamo puno drugih međunarodnih institucija, kao što je Savet Evrope, koji je isključio Rusiju. Imali smo sastanke u OEPS-u, gde su takođe neki demonstrativni potezi vučeni, pa je Rusija svoje izlaganje imala pre tako reći praznom salom. Samo par zemalja, uključujući Srbiju, je bilo u sali. Imamo OECD koji se takođe javio. Tako da uzbunio se čitav međunarodni poredak, jer on je zapravo doveden u opasnost da se potpuno sruši sa ovom ruskom intervencijom. I dakle, nema pravila koja se poštuju, koja su dogovorena decenijama unazad. I Evropa sada na svojoj teritoriji posle mnogo godina ima rat, ponovo pravi rat. Šta to znači za Uniju? Pa, kako da kažem, svi oni koji žele da se Uniji priključe i svi oni koji jesu u Evropskoj uniji, verovali su da je Evropska unija garancija za mir, stabilnost, bezbednost, ekonomski prosperitet. To su glavne stvari, glavna očekivanja građana Evropske unije i onih koji žele da se Evropskoj uniji priključe. Sada je to dovedeno u pitanje. Bilo je naznaka čak da ima podela u Evropskoj uniji vezano za odnose kad je ova invazija još uvek bila pretnja. Da su tu već dosta duboke podele bile u okviru same Evropske unije i sasvim razumljivo zemlje koje su blizu Federacije Ruske, one su bile u daleko, tražile su daleko radikalnije mere i poteze Evropske unije. Ova situacija bi mogla doprineti osvešćivanju građana Evropske unije u kojoj meri im Evropska unija ipak pruža zaštitu. Ova situacija bi mogla dovesti do konsolidacije NATO saveza. Međutim, NATO se vojno neće angažovati ukoliko ne bude intervenciju u nekoj od zemalja članica. A kako mislite da građani Evropske unije percipiraju tu činjenicu da je Ukrajina, evo već treći dan, prepuštena zapravo sama sebi? Dakle, i predsednik Zelenski kaže Zapad nam daje podršku, ali niko neće vojnu da stane iza nas. Svi se boje.
Samo zato što Ukrajina nije članica NATO? Da, i već ima analitičara koji podsjećaju na Češku na početku Drugog svjetskog rata. Jugoslavija je bila ugrožena od Rusije 1948. godine. Imamo intervenciju u Mađarskoj 1956. pa u Češkoj 1968. godine. Pa imali smo sad nedavno u Belorusiji, Kazahstanu. Znači, ta ekspanzivna politika Rusije je konstanta. Periodi između su bili zatišja. Imamo intervenciju u Gruziji, imamo, dakle, gospodin Borelj je pominjao i ugroženost Moldavije, potencijalno i Gruzije. Imamo Balkan, da je Rusija veoma prisutna i strahovanja da bi Bosna mogla biti cilj pravljenja novog kriznog žarišta. Tako da generalno mislim da je Evropska unija sada u situaciji da prosto ostvari i jednu ozbiljnu unutrašnju mobilizaciju. Na to su upozoravali i pre svega gospodin Macron, da Evropska unija mora voditi računa o svojoj strateškoj autonomiji, da mora više raditi i u domenu bezbednosti, da se mora više organizovati, više ulagati i formirati čak neke trupe za brze akcije. Dakle, sve su to pitanja koje se sada aktualizuju u trenutku ovako velike krize. I mislim da će građani Evrope masovno osjećati veliku krivicu prema Ukrajini. A u ekonomskom smislu, kakve mogu da budu posljedice uvođenja sankcija Rusiji, ne po Rusiju, nego po Evropsku uniju, po države u Evropskoj uniji? Dakle, mnoge su u veoma tesnoj saradnji ekonomskoj sa Rusijom. Pa možda pre možemo reći da bi sankcije koje bi sprečile izvoz tehnologije iz Evropske unije, koji je vrlo važan za ekonomski prosperitet Rusije, onemogućavanje isporuke rezervnih delova, recimo za avione, koji Rusija nema svoje, avione koji su iz Evrope. Dakle, Rusija ne izvozi sofisticirana dobra u Evropu, a Evropa izvozi sofisticirana dobra u Rusiju. Ali izvozi Evropa jedan veoma bitan resurs, a to je gas. Gas. Energenti. I tu je, kako da kažem, za Evropu opasnost da se nađu u jednoj situaciji velikog problema sa snabdevanjem energentima, gasom. S druge strane, Rusija je naručila ogromne isporuke uglja iz Kine. Znači, Rusija se okreće Kini. To su također neki važni strateški zaokreti koji ne idu u prilog američko-kineskih odnosa, gurati Rusiju ka Kini. Rusija će mnogo više platiti eventualni prekid ekonomskih odnosa sa Evropskom unijom. Gospodine Igrutinoviću, vi ste sa nama, izvinite, meni su sada iz režije rekli da ste vi dalje sa nama. Ja sam mislila da pokušavaju dalje da uspostave vezu. Hoću vas da pitam, šta mislite, kakva se poruka šalje građanima Evropske unije, država članica Evropske unije, time što je Ukrajina ova tri dana, zapravo mogu slobodno tako da formulišem, ostavljena na cedilu? I danas već ujutro vidimo jednu vrstu pokreta za solidarnost sa ukrajinskim građanima, pre svega za doček izbjeglica. Negde se pominje da ih je stotinjak hiljada već na granicama Poljske i na granicama Mađarske dole. To je jedna stvar. Otvaraju se razni fondovi za pomoć Ukrajini. Sad neki imaju i tu, kako kažem, državnu namenu pa se usmeravaju prema državnom budžetu. Neki jesu prosto vid solidarnosti sa grupama i humanitarnim centrima u samoj Ukrajini. Videli smo juče i sinoć tokom noći, to je sad naravno simbolika koja nema, ima pošto nivo političkog gesta, ono bojenje raznih državnih zgrada po Evropskoj uniji u bojama ukrajinske zastave. To je naravno, nema efekta na situaciju u Ukrajini neposredno, ali jeste na pokazivanje stanja duha u Evropskoj uniji. I to je ona dinamika
kažem, koja se možda videla iz Bilčikovog tvita. Dakle, stvari se tu menjaju, situacija je dinamična i ne samo politički lideri, čini mi se da su društva u Evropskoj uniji, naravno razne zemlje i razni ljudi različito reaguju, ali postoji jedna percepcija da je to na neki način zajednička borba, iako, naravno, Ukrajina je u onom smislu ostavljena sama. Tako da taj voz jednog vrste jedinstvenog odgovora na ovo što se dešava je već krenuo iz stanice i ono pitanje gde se Srbija u svojemu tome nalazi i kako se snalazi. Nama je naravno jako teško da prosto ishvatimo i prihvatimo to dešavanje i Srbija nije imala nikakvih naravno problema ni sa Ukrajinom, pogotovo ne sa ukrajinskim društvom, to bi potpuno besmisleno. I ovo se dosta bolno čini mi se dešava i ljudi jako teško prihvataju tu ružnu realnost. Ali ta vrsta podrške Ukrajini koja stiže iz društvenih mreža i iz društvenih organizacija će se na neki način pretočiti u politiku. Ona jeste, sada rezultuje sankcijama, te sankcije će se verovatno obnavljati. Sinoć smo dobili najave da su dve zemlje koje su ključno protivile SWIFT o zabrani komunikacije bankarskog sektora putem SWIFT-a, to su bile Nemačka i Italija, da su one sinoć svoje protivljenje povukli, tako da i taj vid sankcija je sasvim moguć. To je opcija koja je bila primenjena poslednji put prema Iranu pre 10 godina, pred onaj sporazum nuklearni. To je nešto što je naravno jako oštetilo iranski bankarski sektor, ali to je nešto što će naravno jako otežati i međusobno plaćanje, uključujući vas za gas. Tako da nešto što može još pogoršati gasnu krizu, podići cijenu tog energenta, uticati na budžete i na prosto platežnu moć stanovništva, uključujući i u Srbiji. Tako da gomila je stvari koje se prosto onako dinamično dešavaju i jako nam je teško da vam bilo kakve precizne procene, bilo politički, bilo ekonomski. Ali svakako ćemo imati ekonomske štete, mislim da je to neizbežno. Pitanje je političke štete po naše interese, kako ćemo to uspjeti da izbjegnemo i da konfigurišemo u okolnostima ili sad naše predizborne kampanje i očekivanih izbora u aprilu. Ja vam se zahvaljujem što ste bili sagovornici televizije N1 na ovu temu. Mi svakako nastavljamo da pratimo situaciju u Ukrajini. Hvala i vama, gospodine Grutinoviću, i vama, gospođo Minić, što ste govorili za gledaoce Novog dana. Ostanite uz nas.